Evo tu smo ponovo da nastavimo. Nemanja neće moći, nema uslove da se priključi, tako da neće nam se sada, nećemo moći da čujemo njegovu priču, ali drugi put. Gde smo stali? Kod apostola Pavla. Evo, čujem sa veronauke, deca vole priču o apostolu Pavlu. To je lepo iskustvo, ali imam i priče sa veronauke isto. Različiti veroučitelji umeju da ponekad decu uplaše pa da onda im prenesu strah. Naprimer, kao kad se priča o Nojevoj lađi, o spasenju, onda se desi da kažu deci da ako nisu kršteni, da neće biti spašeni i onda deca odmah gledaju šta da rade da bi sebi osigurali spasenje. I od čega zavisi spasenje? Da li zavisi od krštenja? Da li zavisi od toga šta radimo, kako se ponašamo, šta jedemo, da li postimo? Mislim, šta su to uslovi za spasenje? I da li smo u stanju da ispunimo sve te uslove? Da li spasenje zavisi od nas? Da li je ta lađa dovoljno u Nojevu barku ući, hteti ući ili postoje preduslovi. Evo ja kad imam nastavu, onda za svaki novi predmet, sada posle Bolonje kada smo ušli u taj program, uvek se očekuje da stavimo preduslove. Da li za slušanje ovog mog predmeta postoje preduslovi? I kod mene nema preduslova, svi koji dođu ja se nekako prilagođavam, ali znam da neko postavi preduslove. Pa eto tako i za Bibliju, za čitanje Biblije, kao ne može to svako. Prvo ne može da razume, a drugo nije to ni namenjeno. Ja se sećam kad je ono došlo do pada komunizma, i negde u tom periodu ja sam šetala s jednim kolegom na Kalemegdanu i mi smo pričali nešto o religiji. Ja se ne sećam šta smo pričali, ali iza nas su išli neki drugi ljudi i slušali su da mi pričamo o veri i o Bibliji. I oni su upali u naš razgovor i pitali mene ko mi je dao pravo i na njemu da mi pričamo o veri, o religiji. Ja sam stala, čudila sam se, otkud sad prvo njemu pravo da prisluškuje naš razgovor i to na Kalemegdanu dok šetamo da ne smemo da pričamo o veri. I ja samo sam se nasmejala i ništa nismo ulazili dalje, kao izvinite molim vas, nismo znali da ne smemo i tako. Kako se vama čini, smemo li, ne smemo li? Pa i moje mišljenje je da postoje neka urođena ljudska prava koja ne zavise od toga, od nas praktično. Jednostavno ona su data. Postoji mišljenje da su date ili od strane Boga ili od strane razuma. To je tako u teoriji o ljudskim pravima. Imao sam baš taj predmet na Pravnom fakultetu u Beogradu. I sad zanimljivo je da po tom savremenom shvatanju koje je opšte prihvaćeno, dakle, mi ta prava imamo, niko nam ne može oduzeti, čak ni država. Drugim rečima, tu spada sloboda misli, savesti i veroispovesti. Drugim rečima, postoji nešto što mi imamo, što nam niko nikada, ni pod kakvim okolnostima, ne može nikakvim dekretom, zakonom oduzeti. Drugim rečima, Bog nam je dao to pravo, dakle, ako prihvatimo to shvatanje, i onda samim tim imamo pravo i da mislimo, da izučavamo, da istražujemo tu oblast religije i da pričamo o tome. Dakle, ne može nam zabraniti niti država, niti crkva, niti bilo koji pojedinac. Ja mislim da je to jako oslobađajuće. Da kad tako razumemo stvari, to je jako oslobađajuće. To pokazuje da smo u stvari mi slobodni ljudi. I jednostavno, ako tako gledamo stvari, Bog nam je dao slobodu, nismo uskraćeni od strane Boga. I to je ta slika o Bogu. Drugim rečima, mislim da je dobro da imamo jednu takvu sliku i mislim da to da je to jedno jako zdravo shvatanje po meni. Znači, tako i u Bibliji piše da nam je Bog dao razum da bismo ga poznali. I mi vidimo zaista i ne možemo da osporimo da nam je Bog dao razum. Zaista. I to je prednost i odgovornost. Da.
Znači, sloboda govora i ljudska prava. To je dobro što si uveo taj pojam, pošto kao pravnik posmatraš ljudska prava i danas se mnogo govori o ljudskim pravima. I znamo iz istorije da su prvo uvedena verska prava. Znači, pravo na veroispovest je prvo izboreno pravo za da ovaj čovjek ima pravo da ima svoju veroispovest i da je svedoči. Ne sada da li javno ili samo privatno, to je bilo u različitim odnosima između crkve i države. I znamo da, na primjer, postoji u mnogim državama je crkva povezana sa državom i da je tu jako važno da ta državna crkva ona ima zagarantovano pravo i kaže, na primjer, Engleska, ona ima anglikansku crkvu koja je državna crkva. I sada, ako neko govori protiv anglikanske crkve, ona automatski govori i protiv države i protiv kraljice i uopšte crkva je zaštićena. A imamo, recimo, na Malti je isto državna crkva, ali tamo ima, ako neko vređa tuđu veru, to jest katoličku crkvu, onda je, ali ne samo katoličku da će odgovarati, nego i za sve druge koje država toleriše, znači druge verske zajednice. Tako da imamo malo pomaka tamo gde su državne crkve, pa onda, međutim, imamo najveći broj država danas je u odnosu države i crkve oblik saradnje. Dakle, odvojene su, ali sarađuju. A ono vreme komunizma kad smo mi bili, ali to kod nas nije baš tako bilo opasno kao recimo u Sovjetskom savezu, gde je bila odvojena crkva od države, ali nije bila odnosa saradnje, nego je bila odnosa progonstva. I vernici i sveštena lica mnoga su stradala u tom periodu. Sada malo tako menjaju se, evo kod nas mi imamo priznate crkve registrovane po zakonu i taj neki novi odnos gde imamo, mi imamo 16, 17, koliko svake, nedavno se registrovala i budistička zajednica, pričali smo o tome, a imamo 7 tradicionalnih i još 17, 18 koje su konfesionalne i one su sve, imaju pravo i dakle i tolerancija i uvažavanje međusobno. Ali ima novih grupa koje nisu registrovane i koje se proganjaju. I jedno je na papiru, a jedno je stvarno praksa. Naprimer, iz psihologije smo imali jedan eksperiment u Americi. Mi znamo rasizam da je tamo bio prisutan ranije i da je onda ta verska tolerancija i odvojenost crkve od države baš politički se iščekivalo i zahtevalo i propagiralo. Dakle, jedna kultura je stvorena suživota različitih, ali jedan psiholog je radio istraživanje da vidi da li postoji stvarno ili je deklarativno. I onda je radio jedan test pa je davao mladićima slike lepih devojaka da prave rang listu koja je najlepša. I onda su on je to njima dao slike i bez imena, znači nisu bila imena, samo slike. A u drugom, za 14 dana, on je sve te iste devojke dao, samo ispod napisao imena. I tu su bile imena preko kojih se prepoznaje. Naprimjer, mi znamo da prepoznamo i kod nas ovde koje je muslimansko ime, koje je srpsko, koje je hrvatsko. E, tako su i oni u Americi prepoznali razlike i on je primetio da su sve devojke koje su jevrijke, da im je ta lepota bila manje lepa u drugom pokušaju. Što znači da postoje neke predrasude i da postoji ta socijalna distanca prema nekim grupama, da li obojeni, da li verski i nacionalni. Dakle, ljudi imaju svoje afinitete i privlačenja i nekog vole, nekog ne vole,
što naravno sada mi imamo svoje stavovi prema tome, neko i dalje drži na distanci nekoga, neko je spreman da svakog čoveka, kakav god jeste, smatrajući ga Božjim stvorenjem, da ga prihvata i da s njim stupi u razgovor i da eto deli svoje iskustvo, ne da kaže nemam ja s tom šta da pričam, ti si niko i ništa ili ne priznajem te za čoveka. Šta god da je uradio. Evo, pa ja bi se samo nadovezao, samo je to malo se našao ti profesor, kad to kad ste šetali po Kalemegdanu s tim kolegom, da vas nije možda udba pratila, pa... pa vas onda pitala ko ste vi da razgovarate o religiji. Samo malo se našali, mada ne bi me iznenadio. Da, sve je moguće. sve je moguće. Pa ovdje, kad je u pitanju taj deo nametanja, pa mislim, šta znači kad vam neko nešto nametne, a vi to niti razumete, niti želite, šta znači biti vernik na papiru, da se tako izrazim. Tako da, gledajući kroz neko svoje lično iskustvo, prosto prolazile su neke godine gdje sam ja sazrevao, više sam se ja, valjda kroz ta neka, kroz neke životne probleme i pitao u toj komunikaciji sa Bogom zašto ovo, zašto ono, i onda uz to čitanje. Negdje čovjek to i ne može baš tako da kao neku, da kažem, neki domaći zadatak uzme, pročita i uradi i sad je postao vernik. To je nešto što našim trajanjem u ovom životu i ta konekcija prosto traje, menja se, menja te neke oblike. Teško za nekoga možemo reći da je 100% vernik, konačan vernik. Sad je to neki primjer dobre prakse. Verovatno bi to izgubilo smisao kad bi dobili sve odgovore i kad bi apsolutno na sva ta pitanja imali odgovore i to razumeli. To je sa stanovišta pojedinca, ali već kad je u pitanju crkvena organizacija, evo i to pitanje pomenu, kakva je razlika između državne crkve i ona koja ima saradnju sa državom? Mislim, to mi je isto, ta podela mi je nekako, neću da kažem besmislena, ali nekako mi negde i ne stoji u nekoj praksi. Sa stanovišta da ta crkva treba da kažem, da približi verniku Boga, odnosno čitavu tu propoved i tako dalje. Tako da uloga crkvene organizacije, Nenad Čanak je dao jedan put jedan dobar komentar kao ja nemam problem sa Bogom, nego sa njegovom administracijom na zemlji. Tako da to su te sve neke, da kažem, nedoumice i neke prosto pitanja na koja čovjek ne može uvijek da odgovor i eto toliko. Da, ja sam tu postavila pitanje ko to hoće monopol nad istinom? Ko hoće monopol? Evo, uvijek neko hoće da zarobi istinu, da bude njegova. Ona je univerzalna, zajednička. Ja danas sam evo izabrala Đuru Šušnjića da nam bude nekako profesor koji ima neke dobre ideje koje traju. Sećam se, on je u vreme komunizma pisao svoje knjige i bio je proganjan zato što nije pisao o komunizmu i nije ga veličao, nego pisao o religiji i o ulozi ideja. I pisao je knjigu Znati i verovati. Dakle, nisu isključeno verovanje od znanja, da su to dve različite sfere života. I onda on, eto, to piše i o ideologiji, o svemu tome, i njegova ideja je da sve te vrednosti koje su duhovne, to o čemu mi pričamo, one kad se dele, one se uvećavaju, kao ljubav. Kad se deli, ona ne sad ti podeliš ljubav, pa onda kao ono ne mogu da volim više drugoga, samo tebe volim i nikog više na ovom svetu, nego je ljubav, onda voliš ceo svet kad voliš jednu osobu. Tako je istina. Ona je naša, zajednička. I ne mogu ja da imam monopol da je to moja istina, ona je jedna
I u tome jeste sada što samo mi ne možemo da je shvatimo u celini, da dođemo do potpunog saznanja. I ti si prošli put jednom kazao, Slobodane, da si vernik u pokušaju. I to ti je baš bila lepa rečenica. Pa da, pa jesam, zato što stvarno to tako i jeste. Mislim, ja ne mogu da lažem sad sebe. Znači, to je nekim, jer svesan sa svojih postupaka i neke svoje unutrašnje borbe, zato dao sam, eto, definisao sam neki svoj, svoj status. A ako je, ako je to, kažem, legitimno ili legalno. Da, pa eto, svi smo mi tako. Ima jedna rečenica, ne znam, ne mogu tačno da je citiram, Vladeta Jerotić je kazao da smo svi mi ovde ljudi putnici koji čeznu za svojom domovinom, za nebom. Dakle, imamo zemlju i nebo i taj naš duhovni razvoj je naše putovanje u bolju zemlju i sve te lepe ideje koje verske, koje želimo da ostvarimo u svom životu, pa i sveštenici su ljudi, ne mogu oni uvek da uspeju svemu tome, zato je on i citirao Svetog Savu koji je kazao, ako je pop grešan, molitva nije. Dakle, iako pogrešno tumače i nisu u stanju da prenesu Božju istinu onako kako jeste, to opet tu istinu ne umanjuje, ona i dalje ostaje istinita i mi i dalje smo na tom putu da dođemo do nje i da je ponovo nekako reafirmišemo i oživimo. Hoćeš Tamara ti ili Vanja, Željko? Kako se vama čini ovaj naš put? Putnici smo na putu upoznavanja sebe i Boga. Tamara? Meni je isto jako značajno ovo pitanje, ko vam je dao pravo da o tome pričate. To me podsjeća na moje prvo iskustvo, kad sam ja uzela da čitam Novi Zavet, iz čiste radoznalosti. Bila sam tada još đak u osnovnoj školi, bila sam naučena u školi da nema Boga i da je religija prevaziđena. I uzela sam eto da vidim o čemu to pišu uopšte ti verski ljudi, šta oni to hoće da nam kažu. I to što sam tu pročitala je za mene bio takav šok pozitivan, takvo otkrivenje, takvo oduševljenje sam ja doživala, da je moja reakcija bila ko se usuđuje ovako nešto da krije od ljudi. Jer po meni je, ako je ikad postojao čovek koji je govorio takve stvari kako je govorio Isus Hristos, moja reakcija je bila tada ta potpuno spontana dečija, kao pa to moraju svi da znaju. Kako će ljudi da se postave prema tome? Da li će da kažu da je to glupost ili će to da prihvate kao svoju veru? To je sad već njegovo lično. Svaki čovek ima to pravo da se postavi prema tim rečima. Ali meni je prosto u tom trenutku bilo to toliko krivo kako se usuđuju to da kriju od nas. Jer ja sam tada ono celim srcem potpuno spontano prihvatila tu veru i u tom trenutku mi je prosto bilo s jedne strane krivo što nemam nikakvo versko vaspitanje i obrazovanje i ne znam ništa u stvari o toj veri. Jedinu tu priču o Isusovom životu, njegove reči, to je za mene. Ja sam nekako instinktivno znala da je to istina i da je on Bog. I da je jedini Bog kog sam ja spremna da sledim samo takav Bog. Ja ne bih mogla da sledim nekog Boga koji je ono strog, koji kažnjava za svaku, ne znam, nija greškicu i tako. Ali ja sam njega tu doživjela kao Boga malih ljudi, skromnih ljudi. I ja pošto sam eto tako spontano se osjećala još dete i još sam mala i neznatna, beznačajna ličnost, ja sam njega doživjela kao svog Boga. I, a s druge strane, bilo mi je i drago što sam tako spontano mogla da upoznam prvo Hrista. On je bio moj prvi verski autoritet. I u tom trenutku jedini verski autoritet. I mislim da je to mnogima problem. Jer od tih svojih verskih autoriteta ne mogu da vide Boga. I jako mi je značajno ovo što smo pomenuli, susret sa Bogom i lično poznavanje Boga. Ja mislim da je
to ne samo moguće, nego je i potrebno i neophodno da svako ima svoj taj doživljaj Boga. Mislim, u redu je versko vaspitanje kad nas ono upućuje na taj put gde možemo Boga da sretnemo. Ali ako nas ograničava nekim pravilima, nekim ljudskim autoritetima, tuđim iskustvom, često ljudi hoće svoje iskustvo da nametnu drugom. To nije to autentično ljudsko, mislim, versko iskustvo. Čovjek mora da doživi Boga lično. I to je onda ta neka prava vera. Ja vidim, mislim, vidi se razlika između ljudi koji veruju stvarno iz ličnog uverenja i onih koji su više moralisti, koji su naučili neka pravila i koji iz straha veruju. Jer misle, ne usuđuju se da se suprotstave. Jer su ih prosto strahom naterali. Ovo što ste pominjali, uplaše decu da će Bog da ih kazni, da neće imati večni život, da neće imati blagoslove verske. I onda prihvataju veru kao nešto prosto što moraju, što, i to je to nametanje. Znači, na neki način mi je nametnuto. Ne mora neko oružjem da mi nameće ili silom. Ali ako mi nameće tim nekim moralisanjem i tim nekim pretnjama, da ću izgubiti nešto jako značajno ako ne sledim određena pravila, to je isto nametanje. Hvala Tamara. Znači, ti ovako ovde mi je, ovo si jako lepo rekla, Bog malih ljudi. To mi se jako sviđa, da Hristos, koga si upoznala kao Boga malih ljudi, a u isto vreme toliko moćan, meni je film Quo Vadis bio nekako u to vreme kad sam ja bila dete i kada sam gledala taj film, to mi je bio pravi doživljaj Hrista kako ide i pomaže, znači prođe čineći dobro. I baš eto sa najtežim tamo, čini mi se, nisam odavno gledala, znači to je bilo pre 50 godina, kako je gubavce on lečio i kako je svoje ruke, nije se plašio, jer oni su bili izgnani iz grada, oni su živeli kako bez kontakta s ljudima, a on je bio taj koji se nije plašio i koji mi je pomogao. I doživljaj Boga. Sada mene tu interesuje gde mi susrećemo Boga, gde ga susrećemo. Jer možda je svako za sebe, ti si čitala Novi Zavet, ja sam gledala film, onda negde je kroz snove, isto desilo mi se da sam sanjala i Hrista i ne znam, neopisiv jedan san koji je promenio moj život. Znači, tad sam odlučila, ovo je put kojim idem i ništa me ne može odvojiti, a to nije bilo iz straha, nego iz divljenja čoveku koji može da bude tako moćan i tako dobar. Znači, moć dobrote, a ne moć sile i pravde. Jer on je nepravdu ispravljao ljubavlju, a ne silom. Ne bih rekla da je Bog nepravedan, nego on jeste pravedan, ali njegova pravda je obučena u ljubav. I to je ta lepota koja se u Hristu ima. I sad, eto, to baš si lepo navela, moralisanje i straha koje ide i nametanje. Znači, to moralisanje, to je taj legalistički put. To je smeš ovo, ne smeš ono. I deci na veronauci to i možda eto na teologiji se desi da nekima baš bude previše, jer ne ide kroz Hrista. Inače, kad je kroz Hrista, to je taj ličnosni pristup. Kada se, evo mi, na primjer, sad što sam kazala da pričamo o prorocima. Kad pričamo o apostolu Pavlu, to je ličnost i mi njega kao čoveka vidimo, čoveka koji je i grešan i koji je obraćen i koji je silan potom. Dakle, kroz ličnost je drugo, a drugo kroz pravila i šta se sme, šta se ne sme. I to menjanje još sad ovo, sad ono i dodavanje, koliko evo, kad smo pričali o budističkim monasima, oni imaju 217 tamo valjda pravila koje moraju da poštuju kad uđu u tu put monaha, da se odriču sebe i svojih potreba i da ništa ne rade, sve zavise od drugih.
drugi stiču svoju karmu. A kod Jevreja imamo koliko tih 613, to nam je Daniel pričao, pravila i ti legalistički znaš. I sad ti trebaš intelektualno da učiš, naučiš, znaš i stalno si u tome, što naravno nije loše, jer Hristos je kažao, nisam ja došao da izmenim sve te zakone, nego da ih ispunim. I to ispunjenje je ono najlepše kad mi vidimo kako to izgleda kad je ispunjeno. To je gotov kolač, a ovo su samo recepti. I onda, ajde, ko će da napravi tu religiju u svom životu? Tako. Dobro, kad kažete ovaj deo susret sa Bogom, to je nešto što stvarno je teško odgovoriti, bar meni je teško odgovoriti u smislu kako bih taj susret, da kažem, prepoznao, odnosno pa negde to, recimo, kada se kaže nemoj suditi, znači Božji sud je taj, i onda kada se izdešavaju tako neke situacije gde bi čovek možda i preko reagovao, ali se, da kažem, negde iskontroliše i prosto pusti, u tom momentu ništa ne uradi, očigledno je to najpametnije kada se dešavaju takve stvari. I onda posle određenog vremenskog perioda čovjek vidi da je ta stvar baš legla kako je trebala da lega. A to opet čovjek doživi iz nekog stanja kad je baš ovako hladan i nije toliko, da kažem, napet ili nervozan da u iščekivanju da li će se to desiti ili ne, i onda posmatraš iz neke zone, da kažem, komfora kako se neka problematična situacija rešila, upravo to, pustio si Bogu da reši taj problem. Recimo, iz tih nekih slučajeva, konekcijama su ti, da kažem, moji bar susret, ako se to može smatrati susretom sa Bogom. Da. Dobro, dobrodošla, Majo. Evo, Vanja i Željko, vi ste hteli kazati. Pa sad, dosta toga je prošlo i sad, evo, ja razmišljam, da, kako predstavljamo Boga, mislim da je zapravo osnovna stvar u doktrini, u verovanju, kako se ono predstavlja, je u stvari to, na koji način se Bog predstavlja. I ne samo deklarativno, već i suštinski, jer primjera radi, ako neko predstavlja Boga kao onoga koji će spasti samo predstavnike određene denominacije ili koji postavlja neke formalne uslove za spasenje, tipa krštenje i tako dalje, to već stvara sliku o Bogu koji nije sasvim pravedan ni naročito uzvišen, i to je već veliki problem. I zanimljivo je, recimo, apostol Pavle je imao situaciju da je propovedao vernicima u Galatiji, da su se oni obratili, da su takvu ljubav imali, kako sam apostol Pavle kaže, pa vi ste bili spremni oči da izvadite, da mi date. A onda su došli neki ljudi i rekli su, pa znate šta, ništa vama to ne vredi ako se vi ne obrežete. I šta se desilo? Ti vernici su poverovali da, pošto su to bili verski autoriteti koji su im rekli, ne bilo ko, nego su to bili Jevreji koji su mnogo pre njih verovali u jednoga Boga, i sad njihova reč je imala težinu. I oni u tom trenutku kada su poverovali da je njima obrezanje uslov za spasenje, oni su na neki način, kako da kažem, na neki način su osporili svoje iskustvo koje im je Bog dao do tada i svu tu blagodat koju su primili to delo koje je Bog učinio na njihovim srcima, sve su to na neki način
omalovažili. I šta se desilo? Desilo se da su se oni iskvarili i da je apostol Pavle, kad je pisao tu poslanicu Galatima, govorio im je o delima telesnim. Znači, oni su postali telesni ljudi u onom širem smislu, ne sad telesan samo da jede i pije, nego postali su svadljivi, postali su jednostavno ono što su i bili pre obraćenja. Dakle, tu ja negde vidim neki značaj onoga u šta čovek veruje. Eto, da, sada ne načinim drugu temu. Mislim da je zanimljivo da apostol Pavle, kad se pominje njegov primer, da je interesantno koliko je on imao poštovanja prema drugim ljudima, a to je zavisilo svakako od njegove slike o Bogu. On je imao potpuno ispravnu predstavu o Bogu i to se odrazilo i na njegovu predstavu i odnos prema ljudima. Interesantno je da on kaže, način njegove metodologije rada s ljudima, on kaže: ja sam Jevrejima bio kao Jevrejin, onima koji su bez zakona bio sam kao da sam i ja bez zakona, kaže, premda ja nisam bez zakona, nego sam u zakonu Hristovu, pa onda kaže i tako dalje, kaže: slabima bio sam slab, kaže, da bih kako god spasao koga. Ovo je meni vrlo interesantno, dakle, tu se vidi u stvari da je vrlo bitno, da kažem, taj način kako se pristupa ljudima je jako, jako važan. Kada već govorimo o tom nametanju, da kažem, nametanju ili svedočenju, jer apostol Pavle je bio neko ko je autentičan bio vrlo, on iz svog ličnog iskustva pričao o Hristu. A svedok je neko ko je video i čuo. Recimo, u pravnoj teoriji svedokom smatra neko ko je na osnovu čulnih opažanja video, zaključio nešto ili znači lično video ili od strane nekih trećih lica video zaključio neke stvari. Znači, to je svedok. Dakle, svedok je neko ko je video i čuo nešto, i kada neko govori o onome što je video i čuo, to je zaista uverljivo. Mi to vidimo, na primjer, recimo na primjeru apostola Pavla, i vidimo, da kažem, eto taj, meni je interesantan čitav taj način njegovog rada i metodologije, da kažem. A Željko, baš bih pitao ovo da je se Jevrejima bio kao Jevrejin, da, sa slabima kao slab, da li, yes, znači sa nekim jakima kao jak, a kažeš bio je autentičan, pa mi to sad nekako, da, ne uklapa se u... Da. Da, dobro rečeno, da. Pa drugim rečima, ja bih, koliko sam ja razumeo, znači on recimo... Znači, on se postavlja u položaj drugih ljudi, nije se postavljao višim od drugih ljudi. I onda kada kaže onima koji su bez zakona, bio sam kao bez zakona, drugim rečima, on se nije pravio kao neko ko je viši od njih, ko sada poznaje zakon. On je čak jednom prilikom mnogo godina kasnije rekao, kaže, Hristos je došao na svet da spase grešnike, od kojih sam prvi ja. Drugim rečima, on je zadržao svest da on ima slabu grešnu prirodu, i on se uvek tako postavio prema ljudima. Dakle, vrlo pažljivo, da kažem, a bio je, nikada nije izgubio tu autentičnost, jer se videlo, da kažem, da je on lično se sreo s Hristom i on je prenosio šta je video i čuo. Drugim rečima, govorio je i videlo se da je taj susret s Hristom njega promenio. Dakle, videla se ta transformacija. Pa, ako znači, mogu da dodam, mislim da je kao čovek koji je dobro poznavao Boga, dobro razumeo suštinu stvari, umeo je da napravi razliku između bitnog i nebitnog i da ljudima ne servira ono što je nebitno kao bitno, a što je često i jedini sadržaj propovedanja određenih ljudi koji ne umeju da naprave razliku između bitnog i nebitnog i ne poznaju Boga i ne poznaju suštinu. I kao neko ko je poznavao Boga i suštinu stvari, njemu nije bio problem što će na drugom jeziku, u najširom smislu rečeno, na drugom jeziku progovoriti o toj istini, znači na jeziku u najširom smislu reči, odnosno da se tim ljudima obrati onako kako bi ga oni razumeli i da se ophodi onako kako bi oni bili, kako ne bi bili odbijeni i kako ne bi nepotrebno stavljao prepreke na putu tog saopštavanja i objašnjavanja istine.
Evo, ja bih samo još se nadovezao, pa meni iz ove neke, da kažemo, perspektive, kao da je apostol Pavle bio odabran kao dokaz postojanja Boga. Kao da je od samog Boga bio odabran kao njegov dokaz da Bog postoji, da bi propoved se širila dalje. Tako mi nekako, tako bar nekako povezujemo u čitavu priču. Pa to je sam Pavle o sebi rekao, ako smijem da kažem. Jer je rekao da je na njemu prvom Bog pokazao tu milost za ugled onima koji će verovati, jer on sam se obratio od nekog ko je nasilnik, od nekog ko je verski fanatik, koji je vukao ljude u tamnicu, koji nisu hteli da se odreknu svoje vere. Znači, on se od takvog čoveka preobrazio u nekoga koga je ljubav pokretala i koji je bio spreman na svaku žrtvu, ali ne više kao verski fanatik, već kao neko ko istinski čezne da se ljudi spasu. I ovo je isto lepo što ste kazali da svedok je neko koji je video i čuo. I Slobodane, ovo što ti kazao za autentičnu ličnost. Nismo te čuli, malo se prekida. A kaže ovo što je autentična ličnost, ja sam to razumela kao kada profesor radi s malom decom, onda se on spusti na nivo tog deteta, pa onda u nivo njegovih očiju, pa mu se prilagodi. To ne znači da nije više autentičan, nego da se prema slušaocima on i postavlja svojom terminologijom i načinom izlaganja. Ne odustaje od sebe i od svoje autentičnosti, već se prilagođava slušaocima. I svima je bio sve. Sve što je mogao, on je činio radi toga da ih upozna sa Bogom. To. Evo, mi imamo još 2 minuta. Lepo smo, baš sam zadovoljna kako smo ovu našu temu obradili. I najviše mi se čini da se ponavljala ta reč slika o Bogu, kakav je Bog. I da zavisi od toga kako smo ga mi razumeli, tako se onda odnosimo i prema drugima i prema toj istini. Ako se upoznamo s dobrim Bogom i upoznamo njegovu ljubav i lepotu, onda i mi možemo na taj način i da svedočimo. Ako ga nismo upoznali, već naučili pravila, onda nemamo taj unutrašnji doživljaj. Gledano kroz pravnu prizmu, kako je kazao Željko. Šta biste vi još rekli ovako za rezime? Ja mislim da smo mi, samo je pitanje koliko smo odabrani od Boga da svedočimo njegovo postojanje i da smo ga upoznali kroz određenu životnu situaciju. Da. To nije od nas, nego Bog nas je izabrao. Ali da li mi to osetimo? Poziv. Ako te neko pozove, ti svedočiš. Ako nisi pozvan, da li ćeš govoriti? Dalje? Maja, ti se uključila? Da, pozdravljam malo. Kasnije se uključila, Tanja me pustila. Pa eto, važno je da čovjek prepozna svoje talente i sve je moguće ispraviti, čak ako smo poznali pogrešan Boga i na pogrešan način, ali imamo divne primere Enoha, Pavla, kako su oni bili jednostavno uspjeli, Isusa, kako su uspjeli da uprkos svim okolnostima opstanu i budu jaki u veri, tako da možemo im hvala Bogu na tom. Da, hvala. Tamara? A meni je interesantno kako smo eto u Pavlu prepoznali nekog koji je bio u svom životu i nametljivac i pravi svedok. Znači, eto kako je moguće od nekog koji je išao čak do tih ekstrema da je nasiljem nametao svoju veru,
postao je neko koje je iz ljubavi prema Bogu i ljudima svedočio iskreno svojim životom od sveg srca. Znači, ja verujem da smo svi odabrani, svi smo poslani.